Dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije i svi Srbi magde bili u svetu. Ovo je emisija intervju dana u produkciji medijske kuće Centar. S nama je bivši premijer Srbije, bivši gradonačelnik Niša i predsednik nove stranke, gospodin Zoran Živković. Pomoz Bog, gospodine Živković. Pomaže Bog, Bog pomoga. Hvala. Imali smo razne goste ovde. Imali smo i akademike, i ministre, predsednike stranaka. Nijedan put nismo imali premijera, čovjeka koji je tokom svoje karijere, kao što ste vi, imao dodir sa najvećim državnicima tada u svetu, s kojim ste razgovarali, pregovarali. Sad imamo ove zanimljive pregovore, koje nazovimo pregovore, razgovore, ne znam ni kako ih da ih nazovemo, koje je vodi Aleksandar Vučić sa Zapadom, odnosno sa američkom strankom, sa Amerikom. Sad mene zanima, kako se, kao istoričara me pre svega zanima, kako se vode ti pregovori? Da li se to vode iz vašeg iskustva? Ono stvarno kao državnički, ima neka procedura, pravila igre, ili mislite da se vode ono otprilike kao u seriji Soprano, ti meni i ja tebi, da li smo odradili poslove, a onda kao ljudska prava u Srbiji ili položaj Srba na Kosovo, pa dobro, ajde uzgred, dobit ćeš autoput, deonicu, pa ćemo to rešiti. Pa evo mogu da poredim odnosno na ono što sam video zadnjih dana, ta Vučićeva poseta Americi. U stvari to formalno nije zvanična poseta Americi. U vreme kad su to razgovarali Đinđić, ja i verovatno i ovi posle nas, to su bile zvanične posete. Naš rang u toj diplomatiji, u diplomatskom protokolu je bio mnogo niži nego što je Vučićev danas. Ne po kvalitetu ličnosti, nego u formalnom smislu. Znači, i Đinđić i ja smo bili predsednici vlade države članice jedne države. To znači nešto kao predsednici vlade pokrajine. To je treći, četvrti diplomatski nivo u odnosu na predsednika jedne države. Tako da, ja sam se dva puta sreo u Americi sa državnim sekretarom, sa savjetnicom za bezbednost, nisam sa predsednikom, jer to je naprosto, to nije... Ali je Koštunica bio kod tadašnjih predsednika i Zoran Đinđić je bio kod tadašnjih predsednika. Ovako je, Vučić je otišao u Ameriku pre neki dan. Prvo, kad idete u zvaničnu posetu Sjedinjenim Državama, idete u Vašington, a ne u Njujork. Drugo, imate primljeni formalno u State Departmentu, u zgradi State Departmenta, a ne ručak negde okolo, na marginama sednice Saveta bezbednosti o Bliskom istoku. Mi smo tu negde blizu Bliskog istoka, ali daleko od toga da pripadamo tome. Slažem se. I drugo, predsednik jedne države da ode na noge ili na kanabe, ili što bi neki rekli, da klekne pred State Secretary, to nije uobičajeno. Razumem, naravno, Amerika je velika, treba to poštovati. Svaka država hoće da ima dobre odnose sa Vašingtonom, sa Moskvom, sa Pekingom, sa Briselom ili Berlinom. Ali tad su razgovori bili vrlo jasno definisani, znači znalo se o čemu se priča. Kad sam ja išao drugi put, tema je bila na što se radi sa Hagom, tema je bila to da li mi idemo dalje kroz te reforme, da li nastavljamo sa tim, i to su bile jasne stvari. Bilo je tad predlog da dozvolimo Amerikancima da bez viza i bez bilo kakvih formalnih uslova njihova vojska prolazi kroz Srbiju kad ide na Kosovo ili u Makedoniju ili u Bosnu, gde su tada imali svoje snage. Ja sam bio protiv toga. Zašto? Objasnio sam im tamo zašto sam protiv toga. Ne možete od mene da tražite, makar to bilo opravdano, ja mislim da jeste, da šaljem u Hag one koji su optuženi u Hagu pred Haškim tribunalom, bez obzira koliko je to nekad verovatno pogrešno, nisu svi koji su bili tamo bili krivi, u svu tu atmosferu koja to proizvodi u Srbiji, a onda da vaši kaplari i poručnici mogu da voze po Srbiji kako hoće, da mogu da zgaze nekog, ne do Boga, i da imaju diplomatski imunitet. To ne može tako. I nismo to potpisali, i oni su to prihvatili kao jedan argumentovani stav. A tad sam im rekao, ajde, pošaljite mi meni jedno 5-6 ljudi iz CIA da kontrolišu da li mi radimo dovoljno na hvatanju optuženih pred Haškim tribunalom, i u 6 meseci, ako oni utvrde da mi radimo dovoljno, bez obzira da li nađemo nekoga ili ne nađemo, samo da oni budu svedoci da mi dajemo sve od sebe, da se onda skine pitanje saradnje sa Hagom u
bilateralnim odnosima između Vašingtona i Beograda. I to je falilo još 20-ak dana da prođe taj period i mi smo dobili to već, rešili taj problem. Međutim, tad se promenila vlast, došla je Koštunica umesto mene i prvo što je radio, on je proterao te iscije koji su bili ovde zvanično, kojih ima i danas, kojih je bilo i dok je bio Milošević. Nisu to špijuni, to je kao što mi imamo predstavnika za bezbednost u Vašingtonu, tako i oni imaju ovde. Tako da smo tad propustili jednu priliku za to. Bilo je drugih priča, ide bajka da sam ja teo da teram, ovo ružna bajka, naše policajci, vojnike da ginu u Afganistanu za američke interese, što je besmisleno. Moja ponuda je bila da u misijama Ujedinjenih nacija, zajedno sa Amerikancima i svima drugima, naša vojska i policija učestvuje u tim, ali ne u Afganistanu. Prvo, ne bi Afganistanci pristali da neko dođe iz Srbije, gledajući šta je bilo Srbija, Bosna i te stvari. Nego je to konkretno bilo vezano za Liberiju, gde je mir već trajao godinu dana, a bilo je potrebno ti čuvari mira. Dobro, sad mi imamo i u Libanu i šaljemo vojsku. Tako je, i to je isto. A pre toga, pre nego što sam razgovarao sa Ljivan, naravno da sam tad razgovarao i sa načelnikom generalštaba o tome i sa šefom žandarmerije, sa Gurijem sada. On je tad bio šef žandarmerije i pitao, oni su rekli, super, to znači ono, 1.500 dolara preko normalne plate, preko ove plate što se prima. Znam neke koji su išli tamo. Tako da, to su bile organizovane posete. Ovo što se sad desilo, prvo, srpska javnost je saznala o poseti predsjednika države preko saopštenja State Departmenta. To je normalno? To nije normalno. Drugo, onda saznamo da mu je tamo bio Blair, za koga kaže Ana Brnabić da je on mnogo dobar čovjek i da radi besplatno za Srbiju. Naravno, plaćaju ga ovi iz Prištine, tako da nema potrebe da ga i mi plaćamo. Koliko radi u našem interesu, setimo se i 99. i svega posle toga. Poseta je na tajnom mestu, poseta je bez dnevnog reda. Saopštenje State Departmenta nakon te posete dosta se razlikuje, odnosno ono što nam je Vučić rekao posle toga, tako da je to jedno, to bi onako šereti beogradski rekli, to je bilo jedno privođenje na kanabe, dečko da ti objasnimo mi nešto. Znači, ipak je bilo završenje ušao. E, šta smo sve objašnjavali, to ćemo videti uskoro. A možda su razgovori bili ti, jer mi imamo neko saznanje, Srbin Info, čekamo sad i zvanične dokumente, ali da se radi, na primjer, jedna zanimljiva kombinacija naše firme, nazovimo naše, odnosno firme koje su bliske Vučiću, radi, na primjer, u Mađarskoj, Mađarske radi u Turskoj, Turske radi u Srbiji. A sve prolazi preko zapadnih banaka, naravno. Da li se radi, ne, pitam vas, da li je to ono pitanje, možete dalje da radite takve neke kombinacije, ali pod uslovom to se mora da radi. Mene zanima konkretno, da li ima te ucjene u tom smislu, te prizemlje ucjene, evo ti meni, ja tebi, ili stvarno postoji mogućnost da se brane državni interes? Ne, znači ja sam u tim postavama u prvoj koje sam bio i kad je Powell, koji je tad bio državni sekretar, dolazi on... General Powell. Tako je, Powell, general u penziji tada, koji je prvo došao iz Bagdada u Beograd, praktično promenio je maršrut svog puta da bi izrazio saučešće zbog ubiste Zorana Đinđića, ali tad smo već rekli, i ja sam bio u Americi prvi put, par meseci posle toga, meseci i po dana posle toga, sa idejom da stvorim uslove da naše firme učestvuju u obnovi Iraka. Amerikanci su ga naravno razorili, ali onda su i preuzeli i to da ga obnove. E sad, čijim parama to da ne ulazimo, to nema nevinih. Ali, zašto naše firme? Zato što mnoge od naših firme su radile već tamo, kao što je Energoprojekt projektovao, bio nadzorni organ i mi smo jedan deo toga završili. Sada naše firme ne mogu da naprave ni autoput Novi Beograd-Surčin, a kamoli nešto drugo. Nije bilo ucena sa tih strana, nažalost, zato što ima vrlo malo domaćih firmi koje išta rade na polju. Ako izostavimo tu momke i devojke koje su iz IT sektora i koji rade to, ali to su aranžmani koji su privatni. Nemamo mi neku firmu koju mogli da plasiramo na mađarsko tržište ili da ne znam, tursko ili neko peto. Nijedno. Ali apsolutno nijedno, jer su uništene mahom u 90-ima. Znači, to ide bajka da su uništene u privatizaciji posle 2000. godine, to je smešno.
Ajde da uzemo, recimo, primjer da, ajde, vi ili ja, ko će biti kriminalac? Recimo, ja sam kriminalac. Imam pare koje su prljave od droge, krvi, ubistava, ne znam čega, i dođem kod vas, korumpiranog srpskog ministra, i smuvamo nešto da ja dobijem neku fabriku upola cene. Zašto bi je ja uništio, ako je ona dobra? Ne, nego je bila loša. A taj ko je došao da kupi, kupio je zbog lokacije. Da bi tu napravio tržni centar, hotel ili stambeno naselje. Prema tome, glupa je ta teza da je neko, da je bila dobra privreda 2003. godine, onda su došli neki stranci, neki domaći, pa su uništili te dobre firme. Zašto bi ih uništavali? Čak i da su kriminalci ti koji su došli. Oni bi gledali da još više zarađuju na tome. Ima puno privatizacija koje su dan danas uspešne i to je većina privatizacija koja je urađena upravo u periodu od 2002. i 2003. kad je počela privatizacija i kad je ona bila, da kažem, u odgovornosti Zoranove vlade i te vlade koju sam ja vodio zadnjih godina dana. Ja sam ponosan na te privatizacije bez izuzetka. Možete neko da navede? Recimo Duvanska industrija, Niš Duvanska i Vranje. Imamo, Putnik je bila dobra privatizacija, ali su je posle uništili, mi smo uništili. Taj ko je kupio nas je dobio na arbitraži. Srbija Turist u Nišu. Mi smo vratili vlasništvo na Telekom. Telekom je prodat za džabe kod Miloševića, pa smo ga mi otkupili nazad. U to vreme su se radilo, recimo, prodate su šta beše u Kruševcu, Merima kupio je Henkel. Imate, Siemens je tada došao prvi put u Srbiju. Tad je bio dobar aranžman sa, oko Smedereva sa US Steelom. I to pitajte danas Smederevce koji su radili u Železari i pored nje. Ali mnogi kažu da je u stvari bilo dobro, da je se tamo u stvari topilo vojno oružje. Da pa nije... to je malo, mislim, bilo bi jako interesantno da neko pokaže ko je to. Prvo, to se ne topi, ne može da se topi. Tehnološki je nemoguće. Drugo, zašto je bilo ko to, ovo je topio oružje? Mi smo bili kao što smo i danas. Bili smo ono patuljak u vojnom smislu. I to danas, to ovih 20 nekih bornih vozila, što bi rekli mi stariji, koji su proglašeni za veliku pomoć Putina Vučiću. Ovo što je u Nišu bila promocija pre mesec dana. To su kante koje su otprilike, ajde, ja sam malo stariji, ali recimo 30-40 godina stara vozila koja su ista kao što su bila ona koje su bile tada. Znači, to nije ništa. Ovi avioni koji kao lete i koji su kao mnogo važni, ima ih 7-8 koji lete, koji su dobijeni, besplatno su plaćeni, ono, nemoguće skupo njihova popravka. A to je kao naša velika sad snaga. A moje pitanje je, izvini, a protiv koga mi to ratujemo? Pre nego što donesete odluku o tome šta kupujete od naoružanja i opreme, koliko vam vojska treba, da li vam treba obavezno služenje ili možete da se oslonite na profesionalnu vojsku, prvo se definiše strategija odbrane. Prvo strategija nacionalne bezbednosti, a iz toga strategija odbrane. Tu se definiše ko su potencijalni neprijatelji, agresori, naši vojni. Ko su potencijalni saveznici? U odnosu na to projektujete kakva vojska nam treba. Ko su potencijalni naši neprijatelji? Susedi. Je li ima neko u susedstvu da nije u NATO paktu ili da NATO pakt nije u toj zemlji? Ne. To znači, ako počnemo rad sa nekim, nećemo da počnemo rad sa teritorijom Kosova, ili sa Hrvatskom, ili sa Mađarskom, nego sa NATO paktom. Naših 15 aviona, a nema ih 15, kad poredite sa 1500 istih takvih aviona koji ima NATO pakt, da li mi možemo da ih pobedimo ili ne, to smo videli 99. godine. Znači, dajde ne ulazimo u takve stvari. Mi treba da, ako smo već proglasili našu vojnu neutralnost, ajde tako i da se ponašamo onda. Da kažemo, ok, naše obaveze već zarade su da štitimo naše nebo, ne od napada drugih, pošto to je besmislena stvar, nego od terorizma. I za to vam trebaju dve eskadrile, to se zna. Neke države su dale svoje nebo drugima da ga čuvaju. Jer kao to je Hrvate i Mađarima. Ne Hrvati, ali mislim Slovenci sigurno. Hrvati, Mađarima isto. Ne znam, moguće. Oni su procenili da im je tako jeftinije. I to je, to nije od napada nekoga, neke druge zemlje, nego toga da neko
otme avion i hoće da ga obori kao što je septembra na New York pre 20, pre koliko je bilo, 15 godina, malo više. I tu je samo, vam trebaju dve eskadrile da spreče tako nešto. Bilo da ga spreče da uđe u zemlju, bilo da ga obore tamo gde je bezbedno. To tome služi. Inače, ako se zarati sa, hoćete s Rusijom, hoćete sa NATO paktom, bilo ko, bilo koja država pojedinačno, gubi to u roku od 15 dana. Tako da je to jedna besmislena stvar i naravno Vučić troši te pare zato što su i velike provizije u kupovini vojne opreme. A to da su utopljeni tenkovi u, kako se zove, u Smederevu, ajde da odmah streljamo tog, da ga osudimo i sad nema ove smrtne kazne, ali ne od 40 godina zatvora. Da li je to Koštunica, da li sam to ja, da li je to ko je bio posle, naravno da ništa od toga nije topljeno. Jedno što je izgorelo u Smederevu, to je kad smo našli u sefu Narodne banke, u sefu Komercijalne banke, u ulici Svetog Save smo našli 200 kila kokaina i heroina. Pa je onda to uništeno i to je uništilo pred kamerama da se vidi šta je bilo. Ništa pominju kao general Karan te podatke, oni iznose tačno sve. Ko kaže? General Karan, on je pisao o tome. Nije general, on je... No, polkovnik, dobro. Tu negde i on je jedan nesretnik koji nije uspio ni u vojnoj službi. A dobro, on je navodio tačne podatke. Pa nije tačno, pa ne da je to ima... Ali nije mi tema to... Znači, to možda se proveri, evo sad se... Prodati su neki tenkovi, sad je Vučić prodao neke tenkove nekome iz tog kontingenta koji je navodno istopljen. Zašto bi topili tenkove? Usput, tenkovi kao oružje u 21. veku, ajde da se ne igramo. Pa to možete sa tromblonskom minom već 40 godina da ga onesposobite, a kamoli, bila je bajka u Drugom svetskom ratu da je neka Marija bacala... Da, Burisać. Ali objektivno, sad možete raketom sa 200 km da pogodite tenk u koju gusenicu hoćete, levu ili desu.